bio jednom jedan dinosaurus koji je živeo sam u šumi. Zvao se Dino i voleo je svoju šumu. Ali bio je tužan. Nije imao drugare. Sjetio sam se. Idem na tražim drugare. Išao je kroz šumu i išao dok nije ugledao grad. Ćao, hoćete da budete moji drugari? Ali deca su čula samo beži, strašan dinosaurus! Čekajte, vratite se. Bolje da pozovem čika Boba. On će znati šta da radi. Slone, treba će mi tvoja pomoć da pomerimo nešto. Jel okej? Okej. Halo, Bob ovde. Zdravo, Bobe, ovdje Roni. Treba nam tvoja pomoć. Važi, evo dolazim. Zdravo, Roni, šta je bilo? Pojavio se dinosaurus i plaši ceo grad i ništa ga ne razumemo. Dobro, idemo da ga nađemo. Hajde da ga nađemo pa ću ja pričati sa njim, jer ja znam da pričam sa životinjama. Dinosauruse, gde si? Evo sam ovdje, ali sam jako tužan. Čekaj malo, približate moj jezik. Da, ja pričam jezik životinja. Ko si ti i šta se desilo? Ja sam Dino, bio sam sam i usamljen, nisam imao drugare. Hteo sam da nađem drugare, ali su se svi uplašili od mene i pobegli. Niko mi je nije razumeo. Nemoj da brineš, ja razumem i ja ću da im objasnim šta si hteo i da nisi ništa loše mislio. Šta kaže? Kaže da se zove Dino i da nije hteo ništa loše. I nije ništa loše mislio, samo je hteo da nađe prijatelje. Ja ću da ti budem drugar. Ja mogu da budem drugar. Stvarno? Jupi! Dinosaurus, u pomoć! To sam ja, Roni. Nemojte da se plašite. Ovo je Dino. On je dobar dinosaurus. Zdravo, grrrr! Dino nije hteo nikoga da uplaši. On je dugo živeo sam u šumi i bio je tužan jer nije imao drugare. Dino kaže da je jako srećan i pita da li može da se igra sa vama. Može. Idemo zajedno u parkić. Mi možemo da budemo tvoji drugari, Dino. I onda su se svi lepo igrali i bili srećni. Kraj!